Iskreno, da. Imam pet unuka, dve unuke i tri unuka. To su pet osnovnih razloga. Strašno bi sebično, kao jedan mali sebični starac, želeo da trenutku kada ispuštam dušu, držim ruku jednog od svojih unuka ili unuka. To mi je bio motiv. Da. Želeo bi da oni ovde žive. I da žele da ovde žive. Ne da bi držali dedu na samrti za ruku, nego da bi posle toga mogli da se raduju svojoj deci i svojim unucima. I niko, nemam ja drugi važniji razlog od toga. A koji je preduslov da oni ostanu? Pa normalnost.